Evo nas ponovo u Bosnian Games. Danas igramo Minecraft preživljavanje. Prvi epizode. Ja vidim isto kada sam u nekoj džungli. Gledajte koliko su drveća. Ogromna, baš mali krekljao. Hajde da njih lomimo odmah. Vidim da li da prvo ovu epizodu živimo pod zemljom ili odmah da kući izgledamo. Meni je prvo pitanje, ja bi pod zemljom. Ne znam, zato što daj Bože da li ćemo stići sve. Za prvu noć. Da ovo sve završimo. Ćemo sve možemo odmah napraviti radnu tablu. Evo tablu. Sada vidimo štapiće. Kramp. I sekra. Dobro, evo ću sada odmah napraviti gdje ću živjeti. Evo ovdje. Izgledam nešto komotnije i najbolje modele da živim. Samo gdje je kamen, neću ovaj kamen. Samo još uvijek nema na kamen. Moćem još dolje dublje. Ima dosta ovog kamena. Ne ovog. Hajde još jednu dole. Dođe. Znači ova većina je dobra. Ako sam da malo vode slomimo. Biće dovoljno. Dobro, sada ću to polomno. Ne znam da li sam je trebao praviti kamenu sekiru. Samo mi je bilo dovoljno kameni kramp. Vidite šta sad se može. Ne, nećemo prijeći prvo do kola. Nećemo tek kasnije. Evo mač, sekira, kramp. Ćemo za kramp hoćemo. Imamo za piće. Vidimo za ovo drugo. Sad ćemo se mi odmah dolje preseliti. Da vidim. Pa dobro, imam dovoljno, baš dovoljno. Znači, baš dovoljno drva. Dobro, sad nisu toliko sada kamp. Da sebi proširimo kuću. To je ova prva epizoda. Dobro. Još da proširim dole u pa jedno ovako babu. Možda ovako da još malo proširim, bude još veći prostor ovdje. Baš je mračno, slabo ovdje staviti. Eto sad ćemo samo još ovo ovdje, idem po drvo, pa da spećem. Imamo smo drvo. Ovo je ovako, sad ćemo onda postaviti radnu tablu. Hajde još jednu. Da ne bude sam džaba napravio ovako dobar kramp. Sad baš malo čuje, slabo šta vidim. Evo, sad mi ćemo pokušati. Postaviti ovdje tablu. Sada napraviti peć ide ispeći. Ovo. Ne možem biti, nije baš trebalo to staviti. Ali ne si. Ovako je dobro točno. Želimo zaista ovdje. Samo ću ugaristi ja napraviti. Što neće skoći? Evo idemo. Gdje nam je kamena? Evo, kamen sekre.
baš dosta vrijedno. Teško ovo sve iskopati. Vidite, odmah smo 9. Samo dok smo doli, dobijemo pilu. Pošto smo već malo cijel glad. Idemo sada dole. Kako doznaći ničim da mi ide kuća. Da se zna. Idem se. To sam radi. Sad možemo bak napraviti. To ću malo to ne bi odporedati. Malo ovdje. Znači, sad kad vidim ništa. Ovo je gotovo i ovo. Sad da napravim 6 kopček. Da se ispeći je ovaj. Sad sve usta trebam predati. Ovako drugo. Sad nek se speći pile. Da nešto vidim gore. Da ne padne noć. Neće još noć, ima još do noći. Da vidim što ima. Tamo je pečurka, odnosno gljiva. Opa. Vidi kako da. Aha, evo da god smo vidjeti. Ovo je ovako. Ovo je sve pravilno. Dobro smo uzeli sad pečurka. Vidite. Sada da vidim. Gledao sam dok sam sad brzo trčao. Upadaj. Znam da si ipak nisu. Nisam prvo niko zašati. Sada smo ovdje brzo. Evo, nalazimo se. Nismo skoro. Nismo. Sad kad ostavim, možda malo više stvar. Jedino gljivica. Treba uzimati. Idemo sada gore, to je dalje. Nastavimo. Uskoro noć. Znači, uskoro će noć pati. Šta je ovo? Možda se može odati sada je skoči. Koga je ima neka životinja se ubije. Sad ćemo to provjerimo i da skupimo kamen za sljedeću epizodu. Pošto ćemo sljedeću da ne bi džaba trošilo vrijeme. Ako sad kad padne noć, poslije ovdje vrata, ja idem negdje ako ovdje u svoje kući. Da vam kamen da bi imao. Trošimo vrata. Znači, hajde postavim oko dva. Ostane postavim jednu vratu, ne treba, ne, ili je dobro. Dobro, sada ćemo da jedno kod nebiloša. Pošto će pati, ne znam, možda će sad cijela ova epizoda završiti noć. Pošto ajde našao sam već. Mi ćemo namjesto da bude ovako mirno, da nema zombija i ostalo. Evo, ovo metala smo dovoljno našli. Znači, ovo će biti baš dobra epizoda. Dok je mrak napolju, ja sam, znači, evo, ja mislim da ovdje 8 metala smo dobili. Pa nije nešto melanova pečara. Vidimo ovdje što mi metala. To je mogu lakše provati. Evo, sad ćemo skupiti dosta metala. Da za sljedeću epizodu ne bude nikakvih problema.
malo kamenje i tu će biti tu. Eto, imat ćemo dovoljno. Dobro. Kada se ja sada odmah vratim. Znači, ajde još malo ovako ovdje nešto iskopam. Napolje sigurno noć. To je to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj serijal. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!